Članovi udruženja penzionera Obrenovca i ove godine biće u prilici da nakon nabavke uglja za sebe i porodicu obezbede i povrće i zimnicu. Narednih dana trebalo bi da se prijave ukoliko su zainteresovani. Krompir smo nabavili, to je od Čačka po ceni 30 dinara kilogram, znači vreća od 30 kilograma 900 dinara i lukac nabavili smo po ceni od 35 dinara. U odnosu na prošlu godinu cena krompira je jeftinija, po 10 dinara po kilograma, a luka je dosta skuplja jer je ove godine izgleda da je dosta slabiji rod. Pa sam hteo da obavestim penzionere da oni koji imaju svoja mesna udruženja da se prijave kod svojih predsednika da bi mi znali tačnu količinu koju ćemo da naručimo za nabavku i krompira i luka. A oni penzioneri koji žive u naselju Dudovi, Topolice, Belopolje, Hrvati, koji nemaju svoje mesne odbore, mogu da se prijave u naše prostore u kafani Biser kod našeg magacionera Petra Nikolića. On je tamo svaki dan od 9 do 11. Penzioneri između ostalog na rate mogu kupiti meso i zimnicu. Imamo nabavku svežega mesa, junećeg i svinjskog s kostima i bez kostija i pakete suhomesnatog. Možete u prostorima udruženja da to sve završite. To ide na 3 mesečne rate. I imamo zimnicu od polo Čačak koja može se isto nabaviti na 3 mesečne rate. 24. i 25. septembra za članove udruženja biće organizovan očni pregled. To će se obaviti 24. i 25. od 9 do 13 časova u prostorijama u Biseru. Za takve stvari je potrebno da se ponese zdravstvena knjižica, lična karta i izveštaj o visini penzije da možete dobiti naočare na nekoliko rata i koje će vam se odbijati preko PIA. Podsećamo, Udruženje penzionera organizuje 13. oktobra izlet u Topolu i Oplenac. Prijave su do 10. oktobra u prostorijama udruženja u ulici Vuka Karadžića.